dosta teško bez primanja, što se tiče toga, bez nekih dodatnih primanja, teže se opstaje, ali trudimo se maksimalno, držimo malo više onda stoke i onda nekako nadoknađujemo to što nemamo plate i tako te druge dodatke. U suštini mi, eto moja porodica, živim od socijalne pomoći i dečijeg dodatka. 7 godina kako sam ostao bez posla i tako. Uglavnom snalazimo se. Da nije pomoći države Srbije, Boga mi teško bi bilo. Jer dobijamo pomoć u setvenim ovim materijalima. Dobijamo đubrivo, pšenicu, kukuruz, detelina i tako to, veštačko đubrivo. I onda malo drugačije, malo je lakše. Inače, da nije te pomoći, teško bi bilo.